Za početak, tri workshop mape koje smatram da su veoma korisne. Prva je AIM React mapa. Mapa kao mapa nije nešto specijalno komplikovana. Čim se loaduje, uđeš u terore i sa leve strane biraš pušku. Izabereš pušku i sad glavna suština mape je da zelene kružiće koji se stvaraju u ovom pravogoniku što pre klikneš na njih i na taj način vežbaš svoj click reaction time, vežbaš flikovanje i da što pre odreaguješ kada vidiš protivnika na svom ekranu. Ja otprilike stanem ovako i sad kad klikneš ovde start, jedna vežba ti traje 30 sekundi i otprilike izgleda ovako. Cela suština je što pre da klikneš na zelene kružiće kako se spawnuju i na kraju 30 sekundi dobiješ rezultat. Koliko bi trebalo dnevno da igraš AIM React mapu, zavisi od tebe samog, ja mislim da je optimalno negde 15-20 minuta dnevno, mislim da je to sasvim dovoljno. Naredna workshop mapa je Recoil Master Spray Training. Kao što i samo ime kaže, u pitanju je vežba za spray. Također ne tako komplikovana mapa, čim se mapa učita, uđeš u CT, sa leve strane imaš puške, biraš recimo kalaš, klikneš ovdje ghost i ne, klikneš T target i sada gore imaš prikazan obrazac za kalaš, tačnije kako bi trebalo da pomeraš miša za spray pattern kalaš. Jer recimo da staneš sa strane zid, držiš levi klik, bez pomeranja, bez ičega, ovako ide sprej. Uglavnom ovdje stoji lutka, čučneš, kreneš od glave, dole i trudiš se da svi metkovi idu u telo. Slična stvar je i sa M-kom, samo što M-ka ima drugačiji sprej obrazac. To je isto gore prikazano kako ide tačno. Isto vežba na lutki, kreneš od glave, cilj ti je da svi metkovi idu u telo. Na kraju dobiješ rezultat od 30 metkova. Otprilike slično kao AIM React mapa, Recoil Master mapa bi trebalo nekih 20 minuta dnevno, zavisno koliko ti treba vežbe za spray. Ako ti treba više, naravno vežbaš više, ako ne optimalno, smatram da bi bilo otprilike 20 minuta. Treća workshop mapa je Y-Prats Bot Arena. Dakle, mapa sa botovima, ništa specijalno. Od podešavanja sa leve strane postoji vidokrug botova, da li će to da bude ugao 90 stepeni, 180, 270 ili 360, ja uglavnom stavim 180 stepeni. Sljedeća podešavanja su daljina spawnovanja botova u krugovima od najdaljeg, ja otprilike stavim na 2. Naredna podešavanja su broj botova koji se stvara u istom trenutku, default je 4, ja stavim na 9. Dole imaš isto da li će botovi ovako da rade AD, AD. Da će botovi da rašuju, da idu u tebe prvolinijski. Kevlar i helmet, ovo je headshot. Ja bukvalno ne koristim ništa od ovoga, samo 9 botova. Dalje podešavanja o ograničenju po vremenu, killovima ili bez ograničenja. Ja ili stavim 1000 fragova ili stavim bez ograničenja. Dalje imaš da biraš pištolje, puške, SMG heavy. I ovdje su activities, tačnije neke interesantne vežbe. Neću stići da prođem kroz sve, to ćeš morati sam, ali na primjer da odemo, evo, reflex rush. I sad jedno kad si izabrao podešavanja sva, skočiš na sred ovog kruga. I evo otprilike spray rush kako izgleda. U suštini bot ima tu neku kretnju koja je za tebe zahtevna, nije pravolinijski, simulacija je nekog majstora na facetu koji će da izleti iz vatre, iz smoka, malo da se kreće kao splinter bez štapa i tvoja glavna stvar je da njega ubiš što lakši što pre, ili tako? Tako je. Koliko dnevno treba igrati Y-Prats mapu? Ja mislim da je optimalno nekih 20 minuta, da nije potrebno više od toga. Sad kad se doda na to prethodne dve mape iz workshopa i ova mapa, to je već sat vremena otprilike ukupno, tako da mislim da je to sasvim dovoljno. I došli smo do najvažnije vežbe za AIM, a to je deathmatch protiv pravih ljudi. Sad je tu pitanje veliko, ne samo koliko je potrebno igrati deathmatcha dnevno, već i na koji način. Poenta deathmatcha i vežbe za AIM je da sebe staviš u najgoru moguću situaciju, da odreaguješ najbolje moguće.
jer bi to trebalo da bude simulacija kada te više meta puca sa više strana, da ti probaš i da odreaguješ najbolje moguće. Koliko deathmatcha dnevno je potrebno? Ja bih rekao pola sata po pušci, pola sata kalaš, pola sata MK ili otprilike nekih 250 fragova, ali opet napomena, bez gledanja skora ili bilo čega, bez dopisivanja, volume 0, pustiš neku muziku laganu svoju i cepaš. I naravno, ukoliko si snajper igra, smanjit ćeš malo od kalaša i MK-e, a vežbat ćeš snajper više, jer ceo ovaj trening dnevno da bi uspio da izvedeš trajeće ti mnogo dugo i bit će verovatno malo i onako i naporno. I posljednja stvar za vežbanje u dnevnom treningu jesu pištolji. Pištolj deathmatch može i headshot only, ista priča kao sa deathmatchom sa puškama, samo otprilike nekih 100 fragova USP, 100 fragova Glock. Ako igraš često sa P250, ubaci P250, ali optimalno bi bilo 20 minuta do pola sata. U suštini to je to. To bi bilo sve o aim treningu, hvala vam što ste gledali.